neka moda. Kaj je moda? Moda im je stil života. Ali ne razumiju oni šta je moda. I, ali pajs, uzmeš hlače, to je pantale i uništa. I poderiš, uništavaš. Ali gdje to ima bit moderno, međede? Pa sad se ja sad uzmem macolu i razbijem svoj televizor. Bil to bilo moderno? Ha? Bil to bilo moderno, jarane? Pa da vidimo sebe, uzmeš, razbiješ televizor opušteno, ke madiraš se, dođe ti čoja. Če jevo te, ne vidi veze. I on madira se tako što ima lančić. Tako što nima narod. To vidi se, nešta ne radi. Ali to njemu nije moda. Nek shvati to. A moda je njemu zadnjega sve. Znači sve je uboga njegovog moda. Da je čovjek da ima sad, eno to 4000. Da se izmodira, da ne kupuje majice, jakne, sve, sve u drage u Boga, jaran. Sve da čovjek uzme, sve da uzme. Nema, jarane, kaže, uzao sam jedno, pet jakni kožni. Šta imaš ti od toga, jaran, uzme pet jakni kožni, ne, uzme pet jakni kožni. On je ti uzeti, sine, jednu vodu. E tak bi to bilo još moderno. Uzmeš vod, foliraš. Uzmeš vod. Ne znaju oni šta je sad trenutno zadnjeg moda. Zadnjeg moda je sve. Znači što god čovjek misli, zadnjeg je moda. Ali ne zna šta očekuje od toga. Pasi to njega. Gotovo, on je otišao. Ali ja vam već obdala ne mre biti. Sad se folira. Vidimo, ja rane nuje stolce uzao. Kožna ona kao crna, baš fina. Ali čovječe, zamisli, uzmeš panto, znači šta je panto? Ovo je sad trenerka, ali panto, znači šta je pantola? I podariš onako, da, fino, neko tamo nešto. Podariš, ako uzme nešto crtaš, podariš, ništa. I to nije moderno, pa će tu ima bit moderno? Hajde, hajde, hajde mi to objas, će tu bit može moderno? Moderno je za mene uzeti jednu vodu, će, jedan mobitel, to je jedino moderno. Za mene je to jedino moderno. I to ne ovaj mobitel, već uzeš onaj Samsung, onaj Nogi, onaj kakske, onaj stari neki. Sine, pa to je jedino nekome u životu modi. Ali ne. To za većinu je nenormalno. Znači onda si bu... Ne... Izvijem što kaj. Znači, čovjek, uzme jedno 5-6 košulja, na primjer. I sad na njim piše njegovo ime, njegovo prezime, slika kanala, paca, prezme, materi, sve. I sad se on to folira, vidi mi majice, vi košulje moje. Pa šta, eto, da li znam se da si ja foliram, evo piše Michael, piše moja slika, evo vidi moje slike. Moja slika, tu moja glava, sve original ja, nema rane, sve to ja. Ali ne, za njega je moda sve u životu. Ne zna čovjek šta da radi sa života, za njeg je zato sve moda. Sve moda čovjek. I zamisli, evo ovako. Uzmeš jedno, osnoviš firmu. I sad ti se foliraš. Imam kamione, sasvim jasno. Neći čovjek. Folira se. I fino se folira, niko njom zabranjuje, ne zabranjuje. Ali o tom njom griješi, nije sad niko kriv što vam budala. Ali... Da ti kažem, ja radim, osnoviš firmu i vodiš je nenormalno. Ti si budala, zašto je od firma koju ne vodiš nenormalno? Nenormalno. Sve što ti je u životu normalno i nenormalno. Zato glika što je moda, to je nenormalno. A ono što nije moda, to je normalno. To je sve normalno, sve čovjek mora. Što si, ja radim? Nemam ti sad da ti drugo kažem, sad ja otvorim ovu vod, prije 5-6 dana je uzao. E, ja se napijem, i šta mi sad neko veći, ja se zalio. Eto, jel ovo sad moderno što ja radim? Ajme reci, jel moderno? Da reci, jel moderno ili nije moderno? Ali za njeg je to moderno. Drugo modernije, za njega i nema.